Dobro vam došli, dragi gledalci, u novo izdanje ove serije igranja uživo. Ajde da nekog izazovemo, da vidimo kako ćemo sreće biti danas. Evo, prvi protivnik 2354, ajde ovako. Krenemo sa jednim ovakvim otvaranjem. Aha. Dobro. Ajde, probamo ovako, čak. Malo ga izazivamo na konje 4, ne gubimo još topa zbog ovog poteza. Nije baš najbolje, ali možda može da se igra. Napadam tačku D4, to ćemo da branimo. Napadam sad na C4, to ćemo da branimo. I pomalo napadam na B7, šta ako igram konj E5. Visi mi pešak na... Hajde prvo ono malo da se razvijemo. Od ova završnica ne izgleda mi baš nešto naročito, ali dobro. Čeko konj E5, on može da uzme na E2, onda možda tu tog lovca i ulovimo. Ajde probamo ovako. Konj E5, ako uzme na E2, top E1 i lovac je malo problema. Ako ubaci konj E5, D5. Da, to je bolje. Udupla malo te pešake, jer želim ovog lovca dalje. Bolje bilo da sam igrao H3 prvo, naravno. I osvojio taj lovački par za početak. Rot će da uzme na E5. Pošto u tom slučaju još ovaj skakač isto još nije napadnut. Ili će ti igra konj, ne visimo lovac, da mora nešto da uradi. Tim povodom i lovac je malo u problemu da ako igra L6, onda mogu da sagradim taj centar prilično moćan. Posle E4 možda. Zamislio se poprilično. Sad ako uzme da na E2, odmah je sklonio ovog skakača, mada taj skakač još i nije bio napadnut. Dobro, kako da branimo ovog? Ajde ovako ćemo ipak da branimo. I da probam, aha, on želi skakača na D7 da postavi, vjerovatno. Ovdje ćemo da se odbranimo ovako. Dobro, i recimo da stavimo ovog topa ovdje na liniju. Ako uzme na E4, stavi skakača na C5, imamo ovaj potez. LC2. Možda bih sad mogao i lovca da stavimo ovdje, da mu ne dam da rokira. Lovac inače na B2 nije baš bio najbolji. Dobro, i da probamo da aktiviramo ovog topa koji jedini ne radi. Aha. Aha, on želi da izmeni lovce i da onda stavi skakača na C5. Dobro, to je dosta dobra ideja. Mogu da igram B4. Ajde igramo B4, on će konj... Mada na ovo mogu da igram C5 i skakač je prilično... Ili da igram B5 da probam da otvorim, on će skočiti na C5. B5 i skakač je dosta ograničen. Imam jako polje D6 da ću da stavim topa. Da, na ovo mogu da igram ovako. I sad imam vrlo jakog pešaka po D liniji. Može da proba da on želi da stavi skakača na F6. Ali u tom slučaju sledi E4 na ovo. Dobro. Sad će F5 da igra, vjerovatno. Ja sam planirao E4. Da može da uzme. I da uzme i na F4. Da, moja uzdanica je ovaj pešak na D6 koji je vrlo jak. Lovce ćemo staviti negde ovde. Ovo pešaka bi skoro mogu i da žrtvujem. Aha, sad ima G5 i skakač F4, nisam ovo dobro uradio. A mogu da probam da
Možda žrtvom pešaka da siđem topom na 7. red, da svojevremeno smo slabi obojica. Moramo malo se ubrzati. Možda mogu i ovaj potez da odigram ako skakač F4, H4 je ideja. Opa. Ovako. Na Hg top F4, izgubljen, da sad je izgubljen. Jer ovi moji pešaci su vrlo moćni na konj D3, ovi pešaci idu u damu, praktično neodbranjivo. Pozicija je izgubljena koliko ja vidim. Da, guramo jednog po drugog. Opa. I sada sledi G6, G7. Nema tu neke naročite odbrane. Mogu sam i top E3 pa top E8, ali svejedno pozicija je izgubljena. Možemo i to pouzeti, mada možemo i mat dati. Dobro, može revanš ili ne? Može, ok. Igramo revanš sa ovim Reinom. Ajde probamo ovako neki potez da ga izbacimo malo iz teorije. Da, ova pozicija miriše na remi. Uprilično i to je problem, nema crni nekih problema, ali nije lako za igru na pobjedu. Treba sam verovatno A6, mada sad mu je slabo polje C4, pa možda mogu i ovako da igram, pa na A4, B5. Probam ovog pešaka da napadam posle na B4 i da iskoristim to što je slabo polje C4. Ovog napašćem ovom, a ovog skakača bi da prebacim. Mogu i ovako, pošto ne može da uzme jer je dvojni udar. Ideja je skakač D6 i skakač C4. Mogu i da uzmem pa da ovog konja prebacujem ili da sačuvam sve skakača. Ajde ovako. Nisam siguran. Probam skakača da postavim na C4. Aha. Dobro, sad ima slabog malo pešaka na D liniji. Mada je pozicija jednaka i meni je slab pešak na C6, čini mi se jednaka. Sad će mi napadati tog pešaka na C6. Ja ću njemu na D4, da, mada vidim jedan dobar što s dama C3 recimo na ovo, imam top D1 ako uzme dama C6, poznati taktički trik. Sad je on to shvatio pa se neće upecati, ali ipak pešaka je izgubio, ipak se upecao. Poznati trik, viđen mnogo puta u nekim raznim taktičkim zadacima. Dobro, ovo je za predaju sad ipak, ali ovdje se ništa ne predaje. Dobro, ovo ćemo umeti da pobedimo. Sa damom protiv topa napašćemo ovog pešaka i matirati ga dobro. Daj da probamo nekog novog protivnika. Dobro, ovog puta igrač 2300, izgleda slabije, ajde probamo jedno čudno otvaranje. Ideja ovog je da na D4 kad zauzme prostor da skakača prebacim na G3 i onda da lovca stavim recimo na C4, da. Da, on može da igra ovaj potez. I sada malo oslabio ovdje. Mogu recimo ovako da probam da izbacim ovog lovca prvo, pa ću onda da igram D3, ovdje imam skakač H4, skakač F5 ideju. Ovog lovca eventualno možemo da promenimo, to bi bilo vrlo korisno za mene da izmenim ove belopoljce preko LA4 i recimo ako C6, LA4, LB3. Aha, on želi... Dobro, ajde probat ćemo onda ovako odmah D3 na C6, odmah LC4. Kažem, ako udvajamo ovdje pešake... Dobro, ovo isto...
Možda čak i ovako. Sad idem LC4 da tu ni ne udvajam, a dami da vam otvorim put na kraljevo krilo. Ko uzmem na C4, prijetim tamo skakač D6, da praktično mora sad, ako igra dama E7, slabo su mu bela polja ovdje. Prijetim skakač D6 da mu pokvarim, da ovo nije trebao da radi. Jer sad posle skakač F5 ulazi drugi skakač na D6 i pozicija je izgubljena. Ovaj protivnik je malo slabiji, ne bih više igrao s njim. Ajde još neku partiju da probamo s nekim malo jačim, nadam se. Ovog puta malo čekamo protivnika, 2374, dosta dobar igrač. Ajde probamo ovako jedno isto čudno otvaranje koje igram ponekad u Cugeru. Nije dobro naravno. Nije dobro, ali da počnemo partiju što pre, da pustimo protivnika da razmišlja. Sada i mogu da uzem na C4 i da igram možda na polje D5. Ali može D5, konj B6. Da, ovdje i sad imam polje jako D5. Do duše, ovi moji skakači svi traže isto polje. Ajde možda ovako da poređemo figure, pa lovca na E7. Da, ne sviđa mi se ni ovo baš što sam uradio. Ali dobro, krenuli smo s ovim malo rizičnim otvaranjem. Sad može lovac E4, da ja ću možda konj B4. Nije toliko loša pozicija, ali malo smo mu dali fore. Pokušavamo i ovim Cuger partijama da igramo malo različitih varijanti. Da ne igramo baš po teoriji. Da, sad je obezbedio ovo polje za lovca na B1. Da, ne znam zašto sam ovo preduzeo, zašto nisam odmah krenuo da rokiram. Dama D2. Da, malo imam problema sa ovim lovcem. Možda bi mogu da ga aktiviram, stavim na C6. Da, on će staviti skakača ovdje i ovdje recimo skakač C5. Dobro, za sada mi je branjeno, da li smijem da rokiram? Onda će da počne napad na ovoj strani ili da tog skakača uništimo. Najređe bi možda rokirao i na veliku, ali sve neprijatno da ovaj lovac mi je bitan. Ajde probamo ovako da tog skakača oteramo odatle. On me dosta nervira. Dobro, sada već možda mogu da napravim veliku rokadu. On će vjerojatno A3 sa... Aha. Pa dobro. Možda sad i velika, ajde da vidimo što će biti. Ako uzmu, uzet ću skakačem i napastimo vrlo neprijatno na F3. I visi ovaj ovdje. Pretim da mu pokvarim tu strukturu. Dozvolit će mi to, to je malo opasno. I sada probam da otvaram poziciju. Najređe bi da otvorim tu F liniju, mada on to neće. To jest, ajde stavimo skakača na D5, to izgleda lepo polje za njega. I možda ovog topa ovdje sa idejom da na F4 jednog dana dođem. Ovaj top mi još ne igra. Da, on će da dođe lovcem na B3. Da proba da mi uništi konja. Ne mogu još FD, top F4, mora bi da se ubrzam. Morao bih ovdje da se ubrzam. Ajde da probam ovako. Igrat ću i dama E7. On će lovac B3, ja ću da dođem možda prvo topom ovdje. Pa onda neki šah. I onda da probam da napadnem tačku H2. Nije ovo dobra ideja, sad može da igra. Lovac D5. I na ED5. Top G1, da tako će da igram ovog jakog pešaka. A ovu tačku će da brani.
Ali kako ćeš da braniš tačku G2, ne možeš top G2 jer visi top, nažalost. Da, sad je izgubljena pozicija, ima kralj G2, dama H2. Dobro, eto to bi bilo za ovu seriju, toliko za sada. Vidimo se u nekim narednim igranjima, evo prelazimo 2400 pa će protivnici biti sve zanimljiviji. Pozdrav dragi gledalci.